Ovo smo organizovali iz razloga da čujemo mišljenje predstavnika mesnih zajednica, da vidimo, da vidimo šta oni misle. Mi imamo pripremu budžeta za sledeću godinu, usvojit ćemo ga u decembru mesecu, imamo određena sredstva koje odvajamo za mesne zajednice. Kad to kažem, plus toga što imamo održavanja puteva, ono što se radi po selima, vodovodi, ono plus ovih 10 miliona koji izdvajamo za potrebe mesnih zajednica, i da bi znali na koji način i gde je prioritet da se to završi. Mi smo evo to po drugi put organizovali da čujemo mišljenje njih, i to samo pokazuje da su bi jedna od retkih opština koja sluša i glas naroda. Mislim, mi želimo da čujemo njihovo mišljenje, da procenimo što je najbolje, a onda će normalno odbornici gradske skupštine dati svoju konačnu reč o tome.